Dobar dan, evo nas ponovo Android Gamer AD. Danas ćemo po prvi put snimati FIFA World. Engleska liga koji svakoga. Pa da sam vidimo mora i da uopšte dobro. I još neko oskava još i da li imam to, fitness 38 milion koša. Prvi put da s nekim igram da ima Nemačku ligu, Nastasić i Ljajić, vidim tu. Loš tim, katastrofa. Povezanost, sve u redu. Može da dobije, ali veoma teško. Počelo na početku meča da ga. Evo ga i sada. Svaka čala za pas. Nema penala. Ne treba da bude, očigledno. Čim sudja ne izbira. Nije ni izgledala. O, kakav pas. Rekao sam, nema znači taka ekipa kakva god da je, može da me dobije ako igra dobro, ako ne igra ne može. Ali je Balotelli. Nemoć. Znao sam ću ovo maći, ali ne mogu da. Ovo se loše snalazim, koliko čini snega. Meni dečko izašao. Pošto je dečko izašao, mi ćemo da li će neko dobro izaći. Dobro, ne igraju moje pozicije, ne mogu da ih kupim. Pa dobro. Mogu bolje igrače, ali bolji od onih mojih igrača. Idemo za bit. Tu uvijek ima 8 0. Recimo 0. Onda ćemo staviti 1000.
Barem da bijem neko dobro jače. Inform je tako. Diego Costa inform. 57 sati. Kad bi on bio mora bi... Tako biđemo, znam da neće biti moj, ali... Vredi pokušati. Čuram da je ovo dobro, ne veze. Da maknemo vrste sliku. Pa da vidimo će li tada neko doći. Nikola. Te sada snopljuje. Popa crna karta. Odličan ima šut. Defenziva dobra. Dobra. Dribbling još najbolji. Dribbling je najbolji. Evo. Diego Costa crna karta ne može. Neka barem bude